Veliki pozdrav svim protivacima YouTube kanala Patriotski Srbija i Instagram Patriotski Srbija. Ovo je drugi dan onoga što sam vam govorio. Sada idemo za Veneciju i Veronu, tako da ću vam snimiti nešto. Do tada uživajte. Evo ovako, mi smo sad otišli iz Venecije. Što se tiče sljedeće lokacije, idemo u Veronu, tako da ćete se vjerojatno dobiti neke snimke iz Verone ili slike, tako da uživajte. Ovo vam je reka koja ima specifičan naziv. Evo Nigera. Imate ove spise, ovo je nekada bila veronska kuna. Imali ste malo pre spise. Evo vam neka, kako se zove, turistička destinacija. Kao što možete da vidite, ovo vam je bukvalno zgrada opštine ili pokrajine, šta je već, tako da možete sam za... A evo ovo vam je zgradica La Città di Verona. Evo imate neki citata ako bude mogu da vam mogu pokazati, mada ne vidi se pod milim bogom ništa. Evo da vidite i sami. Evo nekih natpisa koje sam nekako uspio uvatiti. Tako da je to neke državne koristi od mene po ovakvim pitanjima. Evo da vidite i sami. Evo nekih natpisa koje sam nekako uspio uvatiti. Tako da je to neke državne koristi od mene po ovakvim pitanjima. Evo vam je Julina terasa od Juline kući. Kada vidite kako lijepo Verona izgleda kad se šeta, jel tako, tako je? Čekam, šta to da vidi, jebo? Jesi Dante, jebo, ti sve hercegovačku. A daj, to je soke. Evo, vidite ovu kućicu. Da vidite. Ovo je njela kuća. Skromnost na nivou, nema šta. Evo mene opet, sad ćemo da, kaže, vraćamo se, idemo u predgrađe Milano hotel, tako da bismo trebali da za nekih sat vremena stignemo, tako da vidite, tako da pokazat ću vam prilike kako hotel izgleda. Konačno smo stigli u hotel, sad ću da vam pokažem otprilike kako otprilike sobe izgledaju. Neću pokazivati puno od toga. Stigli smo konačno u Milano, tako da evo, vidjet ćete uskoro. Evo kao što vidite, stigao sam u hotel, evo ovako što se tiče ovoga, ovako otprilike izgleda hotel, neću sve pokazivati jer nisam sam u sobi, tako da nemojte brinuti. Kupatlo je jako dobro, ima odličnu tuš kabinu, a sad imate sve ovako otprilike izgleda, imate sefučinu. Imate ovaj mini frižiderčić kome možete da ubacite 101 Boga Oca. I kako se zove, imate ovo sve ovdje. Jeste da je sad neredu, to je zato što smo sad raspremali. Sad se bacam na editovanje klipa, tako da to je to što se tiče ovoga. Sutra ujutru bi trebalo da izađe ili čak sutra u toku dana. U međuvremenu ću snimati još preostalih par dana vloga, tako da veliki pozdrav za sve pratioce.